Generalovi sledbenici su preuzeli kontrolu nad gigantom i spojili sve delove generalovog tela, uključujući i srce, ukradeno iz sigurnosne komore CDF-a. Prema legendi, Marty je jedina šansa koju svet ima u borbi protiv generala. Ali posle borbe sa Skarom, Marty je preživeo teške povrede. U međuvremenu, Ellie je pomogla CDF-u da dešifruje gigantorovo programiranje, a Dugmence se najzad pridružuje prijateljima nakon što je savladao neke nove veštine. Solo un instante cambiaremos de color nuestra realidad. Conmigo reirás y conocerás un mundo mejor. Y yo siempre estaré en tu corazón. Cruzando mares te encontraré. Somos amigos, donde vayas te seguiré. Lugares nuevos llenos de Izvan kontrole. Srce nije više tu. Provalili su u naš sistem obezbeđenja. Ali ko je to mogao? Kapitane Magnum! U glavnoj fazi je neki uljez! Šta se dešava? Brzo, potrebni smo u bazi. Šta ti se desilo? Marty! Jel me čuješ? Marty! Potpuno je uništen. Odnesite ga u centar za popravke. Neka ga oni analiziraju. Hoću odgovore. Razumem. Mislili smo da je nemoguće ući u onu komoru i da je nemoguće uništiti. Ona je depo najnaprednijeg sistema za obezbeđenje. Kada je konstruisana pre 20 godina, u njenom stvaranju je samo učestvovao jedan elitni naučnik. Samo trenutak. Da nije... Kelly, želim odmah listu imena najboljih naučnika u Federaciji pre 20 godina. Da, pobrinuću se za to, gospodine. Ne mogu ovo da objasnim. Njegove povrede su bile smrtonosne, ali se oporavlja nevratno brzo. Mislite da će brzo da se probudi? Ne znam. Morat će da ostane na posmatranju. Fizički je već oporavljen, ali pokazuje mentalnu nestabilnost. Njegovi moždani talasi se kreću na jedan abnormalan način. To ukazuje na ozbiljno psihičko oštećenje. Dr. Wayne Wang, sjajan istražitelj, nema mu ravnog na polju robotike. Njegovi tehnološki izumi su ga doveli na čelo naučnog odeljenja u Federaciji već u 23. godini. Malo kasnije, postavljen je za nadzornog organa u eksperimentima sa tehnologijom DX2, koju Federacija nije odobrila. U vezi sa tim, analizirajući nove Skarove delove, saznali smo da oni pripadaju tehnologiji DX2. To nije slučajno. U isto vreme kada je Wayne Wang nestao pre 20 godina, slavni dr. Chen je počinjao svoj rad na robotima iz podzemlja. Mislite na Chena koga svi znamo po njegovim robotima za ilegalne borbe? Ako je on ukrao generalovo srce, da li svesni šta može da napravi uz pomoć te tehnologije? Genije kao što je Chen u savezu sa generalovim sledbenicima, to je najgore što može da se desi. Hej, Ellie! Tražio sam te. Moraš da mi pomogneš. Dugmence, gde si bio? Moramo da izađemo odavde. Jure me! I ne jedan ili dvojica, već trojica. Šta to govoriš? Ušli su u sobu zbog noćnih mora, ali je medicinskoj sestri pala kapica, ona za bolničarke.
i rekli su da će da odnesu torbu, ali ovaj najviši koji je izigravao doktora, po tome sam ih prepoznavao, je rekao ma nije ni bitno, samo mi pomozi, Eli, odmah. Izvini, ali ništa te nisam razumela. Eno su tamo, to su oni. Vidi kakvi su, dolaze po mene. Gde? Moraš da me izvučeš odavde, molim te. Izvini, ali nije mi do šale. Marty je još uvek u bolnici i sada mu je potrebna naša pažnja. Pre nego što nastaviš, samo da znaš da i ja brinem za Martija. Ali ova 3 tipa... Šta treba da uradim da bi me neko poslušao? Oprosti, dugmence. Izvini, ali sada moram da idem. Ne, Eli, nemoj da ideš. Ovo je ozbiljno, Eli. Scar je uspeo da uđe u glavnu bazu CDF-a, ali njegov pokušaj da uništi Eonovog naslednika je propao. Prvo crna lepotica, a sada Scar. Izgubili smo 2 najbolja generalova ratnika. Baš sad kad su nam najpotrebniji, to mu se nikako neće dopasti. Crna lepotica, Scar, njih dvoje nisu ni za šta. To je jedan od 4 nepobediva barona. Tebe sam čekao. Dugmence, Marty mora da se odmori, a ti ne prestaješ da praviš buku. Ostani napolju. Ne, neću ni pisnuti, obećavam. Svega mi na svetu, nemoj to da mi radiš. Eli, otvori mi, vidjet ćeš da ćeš se pokajati. Uhvatite ga! Molim te, vrata, otvori. U pomoć, u pomoć. Nemojte pobegne! I baš sada ne mogu da napravim leteće korake. Šefe, ovo je brz kao metak. Da si učutao! Moramo da ga uhvatimo! Ko stavi ovaj zid ovde? Šefe, imamo ga! Najzade, sad si naš! Nemojte da me povredite! Nećeš moći da pobegneš! Kućajce, izgleda da nemaš sreće! Jeste li sigurni da me niste pomešali sa nekim drugim robotom? Imajte na umu da ovakvih modela ima puno! Potreba si nam za razmenu! Tvoj gazda ima nešto što je nama potrebno! Napravili ste veliku grešku kada ste me napali. Jel ova ima kratak spoj? Nisam imao nameru da se ovo ovako završi. Ali to je cena koju morate da platite što ste probudili gnev porodice Eon. Marty, u pomoć! Šta se dešava? Izgubio je kontrolu. Ne prilazite mu. Marty, ne stani! Stani, molim te! Ej, zar ne vidiš da mi se vrti u glavi? Učini mi uslugu i hodaj pravo. Nemoj toliko da me tumaš, jel me čuješ? Da, naravno da vas čuje, šefe. Ti, drži pravo, gospodina. U redu, šefe.
Idiote! Čoveče, kako ti pada na pamet da me zoveš šefe dok je tu pravi šef? Naš neustrašivi poštovani šef, dugmece. O, savršeno, odlično, samo nastavite. Šefe, jeli? Da, to ćemo još vidjeti, kanto limena. Prema izveštaju izgleda da je Marty bio van svesti kada je izgubio kontrolu. Kako je onda mogao da uništi sobu ako je bio van svesti? Nije to uradio on, već pesnica. U tom trenutku snaga pesnice je bila jača od Martija i to objašnjava incident. A ja sam mislio da je pesnica podređena samo isključivo nasledniku. Tako i jeste, ali on je samo dete. Njegove emocije mogu da utiču na njenu jačinu. Moj gospodar još uvek nije dosegao najviši nivo veštine. Još uvek ne vlada pesnicom u potpunosti. Kako mu je onda uspelo ono sa Skarom? Moj gospodar Marty ima srce pravog ratnika i veoma je hrabar. Međutim, pošto je tako mlad, njegova osjećanja su mogla da utiču na njegovu jačinu. Šefe, opet je počelo! Uništit će ćeliju! Ne vredi. Moram da razgovaram sa njim. Nemoj sada. Ne možeš da ga smiriš. Potpuno je izgubio kontrolu. Pažnja! Pošaljite nekog da smiri Martija. Ustrojte se i idemo napred! Marty, molim te, probudi se. Moramo da savladamo malog makar na silu. Ali on je samo dete. Nemojte da ga podcenjujete. Imam ga! Veoma je jak! Treba mi pomoć! Ne vredi. Plašim se da je potpuno nemoguće savladati ga. Nemoguće! Svu trojicu nas je poverio! Ne vredi. Oterajte ga u sektor Z. Izgleda da smo uspeli da ga uhvatimo. Još uvek ne znamo. Nemoguće, ali ono čudo od pesnice je dugo samo 50 centimetara. Opasnost, dozvoljen pristup samo ovlašćenom osoblju. Opasnost, dozvoljen pristup samo ovlašćenom osoblju. Gospodine, mislim da će da provali u glavnu kontrolnu jedinicu. Ceo sistem obezbeđenja je u opasnosti. Violeta? Da, direktore.
Idite odmah u kontrolnu jedinicu. Marti se uputio u prostoriju sa mašinama. Opasnost, dozvoljen pristup samo ovlašćenom osoblju. Opasnost. Ej, šta je ovo, šefe? Brzo, izlazi iz hitne službe! Aj. Stani! Marti, smiri se. Volela bih da ne upotrebljavam silu. Vrati se, molim te. Vrati se. Ne želim da te povredim. Marti, ne! Ja samo želim da ti pomognem. Kapetan Magnum, nasilje nije rešenje. Magnum će ga povrediti. Ne, Šefe? Neka ide. Možda ima neku ideju. Sad smo se izgubili. Baš si smotan! Onuda! Ne, ovuda! Au! Skloni se! Ja nemam ništa s tobom. ja sam njegov zaštitnik. Ne mogu da sedim skrštenih ruku dok ti napadaš mog gospodara. Dobro. Ali kao što ti moraš da štitiš tvog gospodara, ja moram da branim moje ljude i CDF. Ako se i dalje budeš mešao, morat ću da se borim s tobom i da te povredim. A šta? Jesi li skroz poludeo? O ne, moram da ga zaustavim. Marti, šta ti je to Gaf uradio? U pomoć! Marti! Njegovi moždani talasi su sada stabilni. Međutim, ne možemo da tvrdimo da se ovo više neće ponoviti. A kako je Gaf? Zbog tehnologije stare 100 godina, inženjeri imaju problema da stabilizuju i reinstaliraju njegove sisteme. Da si ga videla kakav je bio. Ne mogu to da izbacim iz glave. Nije bio svoj. Delovao je kao da je opsednut. Znao sam ja da ta pesnica neće doneti nikakvo dobro nikome. I ne znam zašto sam baš ja morao da je pronađem. I zašto je baš on stavio na ruku. I šta mu sad vredi što je nasljednik neke ugledne porodice. Ništa. To mu je samo donelo probleme. A možda mu se baš i sviđaju problemi. Što su veći, to bolje. Takav je celog života od kako ga ja znam. Uvek sam mu govorio da... Marti? Marti! Slušaj, dugmence. Boli me glava od tvoje priče. Marti! Opet si onaj stari Marti! Jel se osjećaš bolje sad? Da, malo mi se spava, ali osim toga mislim da mi je dobro.
Eli, jel ti znaš šta mi se desilo? Ovog puta mislim da nisam sanjao. Ili sam ja... Nisi ti kriv. To je bio nesrećan slučaj. Nešto što ti nisi mogao da kontrolišeš. Ali kako sam mogao da napadnem Gafa? Ja... Marty... Digni glavu, gospodaru. Veoma mi je žao. Koliko si mi samo pomogao. A ja ti ovako vraćam. Ja sam samo obavljao moju dužnost. Ne brini. To je samo deo mojih obaveza kao tvog zaštitnika. Sad si ranjen. Mojom krivicom. Dopustio bi da me unište ako bi to spasilo tvoj život. Nemoj da saginješ glavu. Niti da se stidiš. Prihvati ovo kao znak da još uvek treba da učiš i vežbaš, Marty. Trebalo bi da se vratiš u porodičnu kuću Eonovih. Kod velikog učitelja? On će ti pomoći da naučiš da savladaš pesnicu i reći će ti kako to da uradiš. Dobro, izađite svi. Zdravo, šefe! Već ste se vratili. Da, molim vas sedite. Moram da vam kažem nešto veoma ozbiljno. I šta je sad? Jel moramo da vam masiramo leđa? Ne, nije to. Vidjet ćete. Neću biti tu neko vreme. Radi se u stvari o jednoj veoma važnoj tajnoj misiji o kojoj ne mogu mnogo da pričam. Mi smo počastvovani, vaše veličanstvo. Dobro, ne želim da pravite nikakve nevolje dok ja nisam tu, jel dogovoreno? Ja sam već rekao mom kolegi Gibsonu da se pobrine za vas. Wow, stvarno? Naravno, Gibson, kako je on dobar dečko, je već dao naređenje da vas tretiraju kao poznate ličnosti, tako da ćete dobiti sjajan apartman samo za vas trojicu. Uživajte u hrani i zabavi dok se ja ne vratim. O, šefe, hvala vam od srce, hvala. Šefe! Idem, čeka me helikopter. Imam jedan od onih tajnih sastanaka, tako da do sljedećeg viđenja. Šefe, ne brinite za nas, nek vam je srećan put. Hvala. Eli, žao mi je što odlazim bez pozdrava. Ali ne mogu da ostanem ovdje i da nas ponovo dovedemo u opasnost. Vratit ću se što pre. Niko nas nije video. Već smo se izveštili u tome. Hajde, idemo odavde. Kelly, pošalji Shadova odmah. Razumem.